Prvi na udaru s početka epidemije za zatvaranje objekata su bili kozmetički saloni, frizerski, ugostiteljski objekti i drugi. Evo, kao što smo svi imali priliku i da vidimo, svi oni sada polako u određenom režimu počinju da rade. Mi smo bili u jednom od salona lepote da vidimo kako to sada izgleda, kako se sve organizuje, koje tretmane moguće raditi, šta nije i koliko je sigurnost i bezbednost bitna. Prva stvar koju sam uradila, ja mislim da je najpametnija, to da sam poslanjala sve što ima veze sa šminkanjem. Vidite, šansa da se šminkam ovog trenutka, sem onu varijantu online, je zaista teška. A iskreno da budem ko bi gde išao i nema kupljenja i ostalih stvari. To je prva stvar. Znači, sve što ima veze sa šminkanjem je otišlo zbog toga, a i zbog drugog praktičnog dela. Prosto, gde bih sad, ne znam, nija svaki trenutak, svaku senku, svaku paletu dezinfikovala, prosto ulaze ljudi. Ja sam to lepo spakovala u kofere, spakovala u ormar koji posebno služi za to i, Bože zdravlja, tu sam gde sam kad bude trebalo. Dalje, sve je moralo da se popakuje, da bude mnogo praktičnije, da bude na ruku, da se ne dodiruje, ne znam nija. Jer mi koji radimo ovaj posao, mi smo navikli, to je jedna umetnička crta, mi smo navikli da pravimo i kreativni nered i ovako i onako, da razbacujemo, da spustimo to tu, levo, desno, sve se to sredi kasnije, ali bez obzira što smo mi navikli i rukavice i maske i svašta nešto, ali je prosto drugačije. To, dalje, barijere, maske, 24 sata, rukavice i na kraju, kad se sve to spakovalo, onda smo dezinfikovali salon i onda onako upali. Bukvalno. E sad, kako praktično sada imate mogućnost, počinjete da radite, kako će izgledati rad jednog salona? Šta to znači kad neko dođe na tretman lica? Kako može tretman lica da se radi sa maskom ili se neki tretmani rade, neki ne rade i koliko je upravo u vašem poslu realno i uopšte praktično i moguće biti na nekoj distanci, da ne govorimo o onoj propisanoj od 2 metra. Ja lično, ako se ja pitam, lično mislim da definitivno ne možemo biti na nekoj distanci. Ali koliko god možemo, moramo biti zaštićeni. Znači, i naravno zbog nas i zbog vas. Tretman lica sam po sebi je prosto kontakt na 20 cm. Ja sam to negde ostavila, imam dosta mušterija sa kojima smo započeli lečenje lica. Znači, nešto što bi trebalo da bude urgentno i što bi trebalo da se radi u kontinuitetu i u navezu. E, ja sam te neke stvari ostavila, Bože zdravlja, tek tamo za onu nedelju. Prosto imam stvarno divne žene sa kojima sarađujem i mogli smo da se dogovorimo, ja znam da je urgentno, ali smo ostavili da vidimo gde će tu da bude, kako će da se odvija ovo i kako će da bude popuštanje. Jeli, mislim, ne mislim mera, sad neko će nama da dozvoli ili neće, nego mislim kako će uopšte da bude situacija u državi. Prva stvar. Druga stvar, nikom nije u interesu, to je život. Znači, to je život, nikom nije u interesu, možda nosi po neku aknu, jel tako? Znači, ostali smo tretmane lica za takvu neku varijantu, masaže, generalno mogu da se rade, vi ležite na leđima ili na stomaku, imate masku, ja imam masku, imamo čak i vizire, sutra stižu viziri, sutra stiže i taj neki čuveni šalter, što bih ja rekla, ja koja sam navikla za te neke neposredne kontakte, meni je to tragično. Znači, stvarno ćemo izgledati kao u bankama, ali to su neke stvari koje nisu propisane, nego prosto samo radimo zbog, recimo, naših žena, naših mušterija, da bi se one osjećale sigurnije. Mada ja moram priznati ove moje žene da se pitaju, one ne bi ništa nosile. Tako da, eto, u suštini smo se negde obezbedili koliko toliko. Te neke problematične stvari, ja sam ipak odlučila da, znači, prolongiram, a eto, nokte radimo, imamo maske, ja uglavnom imam po 2, imam naočare, imam 2 para rukavica, one isto imaju, znam da je smor, ali šta da radimo, moramo tako. E sad znamo da nismo baš nekako ni disciplinovan narod i da svi jedva čekaju da se ovo završi, ne znam koliko se nekad ozbiljno ili ne shvata i kakva je bila situacija kada je bila vest, kada je se čulo da kozmetički saloni, frizerski i svi drugi počinjete da radite. Da li su ljudi zvali, da li su ipak bili na oprezu ili su zvali sve odmah sad da se sredimo? Niko nije bio na oprezu. Iskreno kažem, znači ovi koliko je već 50 dana, mislim, ajde sad, ako se ja to dobro sračunava, 50 dana, meni 24 sata, zvrcko telefon, pa je bila ona
varijanta, kao što su recimo stvari za mature, da u novembru zakazujemo maturu koja je u junu. Kao, e vidi, prvi dan kad počneš da radiš, ja sam u 6 sati ujutru, eto, eto. I vidi, ali ja, i to je to. Ja to negde razumem, mi smo, ajde sad žene, nismo sve iste, nekima je to primarno, nekima nije, ali smo prosto navikli neki kontinuitet, to je prva stvar. Druga stvar, znate šta, nije ovo sad samo varijanta, sad mi radimo pa imamo super nokte, vamo tamo imamo super ovo. Ne, mi se družimo, pričamo, prolazimo neke životne teme i onda mislim da to generalno ženama nedostaje, taj neki luft. Između ostalog izaći će lijepe, ali znači taj neki luft i ta neka povezanost. Ja sam iz tog razloga čak i, znači, ne znam, ono, imala, dobro, ja imam online nastavu svakako na fakultetu, ali zbog tih nekih stvari sam, ne znam, nije ono, uključivala se uživo u, ne znam, na Face, na Instagram, ovako, onako, jer sam dobijala svaki dan po 200 nešto poruka. Prosto žene su navikle da se družimo i onda sam ja, ne znam, nije ono, praktično pravila neke mini kurseve, družila se s ljudima kako god, da održavamo negde mentalni taj sklop, normalno. A sad manje više da li ćemo nešto naučiti ili nećemo naučiti, bitno je da se družimo. E sad, danas, koliko imaš zakazanih klijenata, koliko je propisano dozvoljeno i šta sve moraš da uradiš pre i nakon tretmana? Pa iskreno da kažem, nemamo nešto sad propisano, sem da smo jedan na jedan, što meni naravno odgovara, jer prosto ja sam uvek tako funkcionisala, jedan na jedan, jer sama ja radim. Lakše mi je, pokušavala sam ja da zaposlim 500 ljudi, međutim, džabe moje žene su navikle na mene i tu nema vajde, mislim, a šta da radim? Prosto samo, znači, organizacijono treba nam malo duže vreme, zato što bukvalno se dezinfikuje ceo prostor. Znači, skidaju se rukavice 5 puta, stavlja se maska 17 puta, dezinfikujemo mi ruke, kosu, garderobu, imamo tu dezinfikaciju, kako se već zove, mislim, dezobarijeru, pa ne znam, ono, uđete tu, pa sad, bilo je čak i nekog predloga u sanitarnim tim nekim glasnicima ovako onako, da imamo i kaljače, papuče ovako onako. To ćemo da vidimo. Ako još bude, mislim, ne znam nija nekih tih stvari, mi ćemo svakako ispoštovati, kažem, ne zbog organizacije, nego prosto zbog zdravlja. Ali treba vremena i onda samim tim nešto što je sad, recimo, bilo sat vremena, sad traje sat i po ili čak 2, baš iz tog razloga da se sve to sredi, da se sredimo mi, da se sredi prostor, da se sredi, znači, mušterija i onda radimo, jeli, normalno. Ali najbitnije je jedan na jedan, znači nema više dolazaka, ne znam, ono, bližih i daljih rođaka, kada radite nokte, ovako, onako. Ja to stvarno volim, ja volim gugulu, lepo funkcionišem u gužvi, volim da se družim, ali ovog trenutka to prosto nije dozvoljeno i nije praktično, tako da su, ali su shvatile to i žene, tako da je sad čisto obazrivo, dolazim, stižem, tad je tad, ja ih zamolim da dođu na vreme, ako koja dođe malo ranije, tu sačeka ispred, organizujemo tu primopredaju i završimo. Tako da je u suštini krenulo kako treba.